mnogo je youtuberki, ali retko koja ima muža milionera. Milica je Srpkinja koja se udala za kazahstanskog biznismena, preselila tamo i pokrenula svoj YouTube kanal. Tvrdi da nije sponzoruša, samo voli da pokazuje luksuzan život, ali ne i muža. Sada ste vi na Mondo portalu i bukvalno ćete svako od vas kome vidi prvi put reći ko je ova likuša i šta ona radi ovdje. Ali ja stvarno nisam takva kako ste vi pomislili na prvu loptu. Idite pogledajte moj YouTube kanal i shvatit ćete o čemu pričam. Milica Polskaja je dizajnerka, youtuberka, influencerka, mama četvoro dece i supruga milionera. Na svom YouTube kanalu i Instagram profilu svakodnevno otkriva detalje svog života koji se najčešće tiču njenog stila i izgleda, ali ne izostaju ni objave u kojima svetu pokazuje kako uživa u luksuzu i raskošu. Koja je njena priča? Što se tiče mog YouTube kanala, ja stvarno moram da se zahvalim mojim pratiocima na Instagramu, zato što je to stvarno bila njihova ideja koju sam ja morala da poslušam, zato što mi je inbox bio prezatrpan takvim molbama. Milice, počne sa YouTube kanalom, hajde da te vidimo kakva si ti u stvari, zato što sam ja na Instagramu jedna. Ja stvarno volim ovaj izgled. Ja volim da izgledam veštački, ja volim Barbie look. Meni se ovo stvarno jako sviđa. Milica je na svom kanalu vrlo otvorena u vezi sa estetskim zahvatima i najviše pitanja dobije upravo u vezi sa njima. Ipak, jedan neobičan detalj ljude zanima više od svega. Kako ih je priuštila? Što se tiče ove teme, ja stvarno moram da razrešim dilemu deda mi je kupio prve grudi. Zašto? Zato što je deka meni i sestri ostavio određenu sumu novca u banci koju smo mi mogli da potrošimo kada napunimo 18 godina. Ja sam rešila da svoj novac potrošim na operaciju. Tako da što se tiče operacije, ja sam radila grudi i radila sam nos. Usne neću računati zato što se one samo dopunjuju hijaluronskom kiselinom, a njih sam radila nekoliko puta. Stvarno se nekajem i smatram da svako ko nije zadovoljan svojim izgledom, zašto to ne biste učinili. Mislim, ja stvarno nemam ništa protiv plastične hirurgije, svi znam da sam ja za. Život kakav Milica vodi nesumnjivo privlači dosta pažnje, a sa njom idu i negativni komentari. Kako doživljava predrasude koje je prate? Što se tiče predrasuda, najveća predrasuda jeste da sam udata za mog supruga zbog novca, zbog njegovog novčanika. Zašto? Zato što ja kažem, ljudi, ja sam njemu rodila 4 deteta, jel vi razumete? Znači, ko se uda zbog para neće ni jedno da rodi ili jedva rodi jedno, razumete? A i mislim da je stvarno jako glupo da se priča da će neko zbog para nekom da rodi dete. Mislim, to je jako jadno, ja ne znam stvarno kako bih to rekla i ne znam ko može tako nešto da napiše, ja stvarno ne razumem to. Što se tiče mene stvarno ništa ne dotiče, zato što ja znam i ko sam i šta sam. Jedan bizaran komentar vezan za mene i mog supruga jeste da je on deda od 70 godina i da sam ja kao udata za nekog dekicu i on kao, da li ja izgledam kao nekog ko će se udati za deku? Ja vam se će reći da, ali ne. Supruga je upoznala u Dubaju, kako kaže, tek iz drugog puta, jer ga je prvi put odbila. Međutim, on se na njenim fotografijama tek ponegde vidi i lice je uvek sakriveno. Šta je razlog? Ovo je pitanje koje stvarno najčešće dobijam i odgovor je jako jednostavan. Moj muž je biznismen, on je poslovan čovek koji se bavi jako ozbiljnim poslovima. Ja kao ja sam vrcava, ja sam duhovita, ja sam atraktivna i ne želim da menjam te stvari. Ja stvarno to ne želim da menjam. A kada budem pokazala muža skroz, bez kolačića, onda ću ja morati da promenim sve te stvari i morat ću da postanem zatvorenija, neću moći da se oblačim kako se, na primjer, sada oblačim, a ja to ne želim da menjam. Samo da vam kažem, odugovlačit ću koliko god budem mogla sa time. Tako da nemojte da mi tražite da ga pokazujem, dok što će onda nestati ovakva Milica. I za kraj, kako održava savršenu liniju? Ljudi, što se tiče mog fizičkog izgleda, tajna je umerenost. Jedna umerenost. Možete vas dovesti do ovoga. Volim vas puno, ljubim vas, hvala što ste bili uz mene, uz ovaj video i nadam se da vam je bilo interesantno. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!